skidate farbara? Da. Da li imate nešto za skidanje boje? A gde skida se boje? Sa kože. Sa kojom se farbali? Ja sam bio na moru i podcrneo sam i sad hoću da skinem tu boju, da se deda ne bi ljutio. Pa ne znam stvarno što da vam kažem, to onda pozovite. Jer deda mi je zvao na selo preko leta, a ja sam ga slagao da moram da učim, a u stvari sam otišao na more. Pa sad hoću da skinem tu boju da deda ne bi video. A na koju kožu vi to skidate? Sa moje kože. Sa vaše? Da. Pozovite onda apoteku pa pitajte. A šta ste vi to farbali? Nisam farbo, ja sam se sunčao pa sam dobio boju od sunca. Ne znam stvarno što da ti kažem. A da li može razređivač tu da pomogne? Da biste skinuli boju od sunca? Da. Ne može. Kako ne može? Samo se što češće kupajte. A što mislite da uzmem prašak za pranje? Ne može ni prašak za pranje. Ja sam mislio da uđem u veš mašinu i da moj brat je uključi na iskuvavanje i da je tako ispere. Najbolje se onda ubaci u veš mašinu i uključiš i ono to kad ti centrifugira. Na koliko stepeni? A, na 95 stepeni. Evo mi smo pored mašine, ja i brat, pa sad ćemo da uključimo mašinu. Nemoj bre, čuješ? Odakle me zoveš? Iz kupatila. To traje samo 3 sata. Imam slamku za disanje. Ništa onda. Idem ja u mašinu i doviđenja.